Nema kuda. Ja imam doći otvorila ti ostale i to sve stava. Sve tamo išli. Ja. Samo postane. Sam ja ti idu u školu i zna. Ja sam bila prošla generacija. Izvukla sam i jako. Tako, generacija. Kad ništa, ja sam prezadovoljna. Treba raditi. Nema časa da ja tu neću. Trudi se. Imao situaciju, ono kakvi su gali, nemojte biti tako što se radi. Svaki čas ja imam situaciju. A da, već trebaš 100 puta, ne možeš tako idemo jedno. Ne vredimo pak i jednom. Samo u glavu, trudi se. Daj na periodi kad ulaziš u kuću. Ne vredi moraš 100 puta. Ne, to ćemo otuskati a i tu ide lim dole. Na donji deo dole ide lim. A pustimo, da. To je traka bila. To je traka bila. Ide lim. Zaštitni onaj od vode. Odade ide lim. Ja ne bi liči. A neću sa postom nešto raditi. Ima meni ružu. Evo ovdje se. Znači imao su metnice ku košku. Imate imitacije koje su kakvi. Ajde ono. Ovdje su neko košku. Imate imitacije na mjestu. Znači sjete u mjeru. Da, su svi to moje su vaše svi. Kako ovako? Stvarno ovdje je ono gore, ajde. I ovo je mleveni mermet. Pa i to je, da. Vidi kako. Ali dobro. A to je dobro. Da. Ali neću ovdje. Može ti staviti tvoj kamena. Zato što dole. Da. Ti kad budeš u kuću, odmah